Svjetski. Moraš napisati Jazz radio. Napisati Dučko glas. Napiši Dučko glas, ja. Moraš još napisati je spavao po noći na poslu. Ozbiljno, moraš napisati je spavao po noći. Radio s noćnu? Pa jesam. Pa je spavao po noći? Pola jesam, pola nisam. Pa napiš pola jesam. Pošto mi liježemo u 11, a? Napisao noć, radio sam noćno. Pola jesam, radio sam noćno, pola spavao, pola. Pola nisam. Napiše se pokrivo, ozbiljno, da donesu deku. Pa imamo mi po deku, ko radi ima deku. Jesi pokrivo po zimu? Nisam. Nisam, ja napiš, ne treba deka. Jete ga, to je to. To je upitnik naš. I da, napiši, jel jedeš ćevape s duplom lepnjom ili sa jednom lepnjom? Ja jedem s duplom. Ćevape ne jedem. Ćevape ne jediš? On ne može onda raditi, od sam jedu ćevape, 20 godina jedem ćevape. Ne jedem ja ćevape. Ne jedeš ćevape? Onda ostaješ bez rani. A? Ne, dobro. Nema šta da zaveća ovo.